Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana gospođo Bogosavljević Bošković, uvažene gošće i gosti iz ministarstva i poštovani potpredsedniče Narodne skupštine i predsedavajući današnjoj sednici, gospodine Bečiću, ja vas molim da uključite ovaj mali elektronski uređaj za matematičke operacije kako bi merio onih 5 amandmanskih minuta, budući da je gospodin Zoran Živković već iskoristio ona 2 minuta na koje imamo pravo kao predlagači ovog amandmana. Da sve bude precizno, poštovana gospodo, i u skladu sa Poslovnikom, zakonom i Ustavom naše Republike. Nadam se da mi ovde neće biti zamereno što ću sada povodom prihvatanja našeg amandmana na član 9 ovoga predloga zakona, jer je naš amandman na član 9, poštovana gospodo, supstantivni amandman, sadržinski amandman, prihvaćen je takav amandman. I ja sada saopštavam jedno zadovoljstvo, što je Ministarstvo poljoprivrede i ministarka u ime vlade prihvatila ovakav amandman. Naravno, to mi je i povod da, govoreći o prvom amandmanu koji smo mi podneli na ovaj predlog zakona, saopštim narodnim poslanicima kao neku vrstu uvoda u našu raspravu o našim amandmanima, da je to jedan od 4 prihvaćena amandmana u odnosu na 10 amandmana koje smo podneli na ovaj predlog zakona. Kao što je i red, ja mislim, prilika je ovo da podsjetim i narodne poslanike da smo mi, narodni poslanik Zoran Živković i ja, za ovih godinu i 7 meseci podneli ukupno 1612 amandmana, poštovani gospodine Bečiću, uvažena gospođa Bogosavljević Bošković, od kojih je prihvaćeno 132 amandmana. 132 prihvaćena amandmana. Kada se to prenese u procente, poštovana gospodo, to iznosi 8,18% prihvaćenih amandmana narodnih poslanika Nove stranke, što nas, poštovana gospodo, ja mislim, nas, poslanike Nove stranke, čini u ovom sazivu šampionima srpskog parlamentarizma danas. Ja mislim da je ovo pobeda opozicije, ali i parlamentarizma, ali i naša. Mi smo ti šampioni u ovom sazivu i gospođa Bošković Bogosavljević, ja ne očekujem da vi, kao predstavnice izvršne grane vlasti, to ovde kaže, ali neko od poslanica i poslanika Socijalističke partije Srbije, čiji ste i vi član, mogao bi danas to da kaže ovde, poštovana gospodo, jer je to objektivna ocena, primerena ocena onoga šta se dešava u ovom sazivu naše Narodne skupštine. Naravno, 8,18% po izvesnim analogijama koje ja pravim, znači da Nova stranka danas ima podršku u biračkom telu od 8,18%. Da li to znači da ćete malo da pričate i o amandmanu? Upravo prelazim na to, ali morao sam jedan uvod, gospodine Bečiću, pa mora da se pokaže šta se dešava u našem parlamentu. Da, ali malo vam je ostalo vremena za amandman, gospodine Bečiću. Dakle, amandman na član 9 je substantivni amandman, prihvaćen, i gospođa Bogosavljević Bošković, poštovana gospodo, je saopštila da je amandman prihvaćen iz razloga navedenih u obrazloženju koje smo pripremili gospodin Živković i ja. I meni je važno povodom ovog amandmana da kažem šta stoji u tom obrazloženju. Da čuju proizvođači, oni ljudi koji konzumiraju jaka alkoholna pića takođe. Tu smo mi stavili 3 ključne stvari, poštovana gospodo, da se zna kako smo doprineli je poboljšanju sadržine jednog zakona. Mi smo stavili da podaci o proizvodnji, prometu, zalihama po godinama i o dobavljaču destilata poljoprivrednog porekla ne bi trebalo da budu dostupni javnosti jer se radi o osetljivim poslovnim tajnama. Ministarstvo je prihvatilo ovo obrazloženje, ovaj deo obrazloženja. Ja mislim da to treba ovde da se čuje. Druga stvar koju smo stavili ovde, nije opravdano da proizvođači jakih alkoholnih pića međusobno imaju uvid o podatke o proizvedenim i prodatim količinama te stanju na zalihama. Pa ja mislim da je razumno da se to prihvati. I treća stvar koju smo stavili, možda najvažnija, međusobnim uvidom u kvantitativne podatke o proizvodnji i prometu, kao i uvidom u identitet dobavljača, proizvođačima jakih alkoholnih pića se omogućava zaključivanje nedozvoljenih monopolskih sporazuma, a mi to treba da sprečimo, poštovana gospodo, i to je ovde uvaženo.
ovih 15 sekundi koje ću, nadam se, iskoristiti, ako gospodin Bečić ne isključi ovaj mikrofon, ću da iskoristim da kažem da ćemo da glasamo za ovaj predlog zakona. Sa velikim zadovoljstvom, poštovana gospodo. Hvala. Hvaljujem se, gospodine Pavićeviću. Imam li još dva minuta, gospodine? Ne, gospodine Pavićeviću, mada mi je izuzetno drago, gospodine Pavićeviću, da ja konačno mogu se složim sa poslanicima Nove, da je Nova najveća opoziciona stranka. Zahvaljujem.